U nastavku programa naši gosti, gospoda Zoran Ostojić i Dragan Vujičić. Dobro jutro, što dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Odlično, dobro je. Iako je rano. I to je tačno. Iako je rano, krećemo sa odmah teškom, visokom politikom. Đoković. Može Đoković. Jeste ga pratili noćas? Mi smo već ispričali, nikad nije dosta pričati o Đokoviću, ali od jutra smo pričali da čujemo komentar. Kako nije, pa... Ko nije gledao? Tuga, ali šta da se radi? Bolji je bio ovaj Medvedev. Čigledno Đoković nije mogao da izdrži te teške mečeve, posebno ovo polufinale sa Zverevom. Ova je servirao kao pre neku godinu kada ga je isto dobio tako što je servirao drugi servis i sve snage kao prvi. Ja nekako volim tu statistiku. To što bilo bi lepo da je osvojio taj zlatni Grand Slam, sumnjam da će imati, mada nikam ne reci nikad. Mada nikad ne reci nikad, mislim, odlaže se za godinu dana. Ali u svakom slučaju bitno je da, i ne sumnjam da će do kraja karijere osvojiti 3-4 još Grand Slema i biti apsolutno i u tom segmentu najbolji i nesporno najbolji svih vremena, jer u svim ovim drugim segmentima beži i Federer i Nadalu. Možda će i Nadal osvojiti 2-3, ali verujem da će Đoković... Stajati bio je predivno. On je naravno, kao i uvek, kažemo, veliki Novak Đoković, koji je i tekako ne samo pohvalio svog protivnika, nego rekao da je i sam napravio mnogo neizuđenih grešaka, servis gotovo nisam imao. Ako igrate kao Medvedev koji pogađa svoje tačke, tako dobro, asove, ima mnogo lakih poena na prvi servis, osjećate stalan pritisak na svom servisu, da budem iskren, bio sam ispod svega u igri, jedan od onih loših dana na nesreću dodao je Novak. Da se iscedio. I dobro, period iza njega i olimpijada, igre u Beogradu. Stalno jurio, gubio prve servise, pa jurio, pa na kraju sa Zverevim bio fenomenalan meč i na kraju ga dobio. Moram priznati da su najbolji zapravo ono šta je Novak Đoković govori o tome da mnogi komentarišu da zaista možda nismo ni svesni, a da bi trebali to da osvestimo za vreme života svoga, da mi živimo u eri Novaka Đokovića i da je to neka fascinacija koja nam je... U atmosferu što si rekla, ovo je stvarno, svi su došli da vide istoriju. Da vide istoriju. I on je plakao zato što je bio deo te istorije. I ne zato što su počeli toliko da navijaju za njega, kada je bilo sve gotovo. On izgubio dva seta i ušli su u treći. Ovaj ga je drao u tom trećem setu. I onda je nekako Novak uspeo... Da, 6-4 su bili. Da, ali mislim da je bilo 5-0 u trećem setu. I onda je Novak dobio jedan. Pa napravio break. E, to je ta energija koja je... I onda je publika pomislila mogući čak i preokret ili da mu da, kako da kažem, snage. Ja, kad kažem u istorijam, pošto volim brojeve, prvi januar imaju po 20, sljedeće godine, svakako, već u januaru na Australijan Open, gdje je 10 puta osvojao. To govori o duplom radu koji on zapravo ima. Pa zamislite, za 11 godina on je od jednog došao, znači, u tih 11 godina... Za Đokovića, to je Đokovićeva era. On je osvojio 11 Grand Slamova, ne 11, nego 19, Nadal 11, a Federer 4. Ostaješ dostojanstven, to mogu samo veliki ljudi poput tebe, imaš plavlje srce u grudima, pre svega si pravi patriota, Srben, da negde ljudima posebno važno što je na način na koji on predstavlja ne samo sebe, nego i našu zemlju, našu naciju i naš sport. Često kažu, mi smo izuzetno mala zemlja za tolike legende koje imamo u sportu. Ajde, to hoću, sad ću da bude veće evropljanje od ovoga. Mi smo mala, mi smo zemlja. Mi znamo vaša... Dok se ne vakcinišeš, bit ćeš zaostali ne Evrope. Pošto si vakcinisan, malo dalje. Ne vakcinisani se plaše vakcinisani, to hoćete kažete. Da, zato što mi vakcinisani u principu također širimo virus. I onda neki vakcinisani, koji se osjećaju sigurni, namerno hoće da zaraze nevakcinisani, da bi i nevakcinisani što pre stekli imunitet krda. I to je teorija. On nije teorija, ja imam statističke podatke, ali ako vam ispričao, bili bi protiv državni. Ne, nemoj da govoriš protiv države kriznog štaba,
predsjednika Vučića, vlade Srbije. Mi hoćemo istinu protiv koga god ona bila. Pusti me sa podacima Švedske. Čekajte, počnite o Đokoviću prvo da mi kažete. Ajde prvo, tu smo. Kako da budete vi veći Evropljani, da ja čujem to? Imamo ovaj region. Ovaj region, ajde ga tako da zovem. Mi zaista imamo tog Jokića koji je MVP u košarci. Mi zaista imamo tog Dončića. Mi samo u košarku da gledamo. Samo u košarku da gledamo, imamo... Imamo Teodosića, imamo... Ne radi se samo o njima. Imamo u Bosni i Hercegovini ima dva igrača fenomenala. Crna Gora ima dva igrača. Ne znam, u Hrvatskoj ima dva neka igrača. Ja vam kažem, evo, ovaj region, bivša Jugoslavija, da bi imala tim, sada beli tim bi imala za zlatni prsten u... Pa kad je bila Jugoslavija, ali ozbiljno sad gledajte, to su sada, to je ono što je sada prosto neverovatno, znate. Sve te velike zemlje se takmiče da među sebe koji ima veće sportiste, bolje sportiste, tako dalje. Evo mi imamo kao relativno mala zemlja i to treba svima nama da govori da smo zaista, mi kao ljudi, da smo i uporni i istrajni, tako dalje, samo da budemo pametniji i se ne sveđamo protiv sebe. Jedni proti drugih. Jer Boga mi, evo, ta košarka, moji sportski novinari, naravno, oni pričaju stalno o tome i upoređuju i prave te timove košarkačke. I stvarno kad vidiš, oni kad ti obrazlože, stvarno bi imao tim. Kad bi napravio jedan taj tim, ti bi imao tim koji bi se borio za prsten u košarci u Sjedinjenim Američkim Državama. To je njihov sport. Oni su zaista u tom sportu vrhunac. A ko nas tera da se mi međusobno svađamo? Ko pravi te podjele? Izbori? Znači politika? Ja bih volio recimo da imamo, mi da imamo sada fudbal da se igra. Mi bi imali ligu kao što je Holandska u fudbalu. Znači Makedonija, Hrvatska, Slovenija, Bosna i Hercegovina. Samo da nema ovih navijača koji će doći da se biju i da prave cirkus. Ali imao bi fudbal kao što je Holandska liga. A što nemamo fudbal? Pa gledajte, to je zato što... Što nema, uslovno rečeno, ono što ima u košarci. Tako, da. Što nema u fudbalu. Što nema u odbojici, što nema u vaterpolu. Zaista ima, vi imate 8-10 timova, 8-10 timova koji mogu da igraju baš kao, da igraju kao Holanđani. Ja gledam, oni nisu imali 3-4 vrhunska tima, ali igraju svi odličan fudbal. I to bi bilo za ceo region, to bi bilo fenomenalno, ali samo malo političke kulture, ne samo političke kulture, nego malo zakona. Znači, ovo se ne sme. Ne smiješ da odeš na stadione, ne znam, da provociraš, da ovo, da ono. Čekaj da vas pitam, fali li u našoj zemlji zakon? Koji se sprovodi? Samo sprovođenje zakona. Kao i mere za koronu, kao i bilo šta što mi govorimo. Mi nemamo za šta da se uhvatimo i da zamerimo državi ili nekim koji tu sede, zato što kad god postavim pitanje o nečemu, kaže to postoji. Dakle, ti zakoni postoje. Državi možeš da zameriš... A što se ne sprovodi? Ako postoje, pa koliko to... Pa kovo sprovode i zakone? Pa zato što su neki doneti zakoni ne mogu se. Neki zakoni doneti, apsolutno ih ne mogu se sprovoditi. Evo sad ovi zakoni, ne znam oko korone, imaju odlični su zakoni, ali ko će sad da kontroliše klubove? Znači treba zaposliš još, ne znam koliko, ali gledaj koga da zaposliš još neku policiju. Kako priča? A kako to u drugim zemljama može? Kako može? Ali kažu druge zemlje disciplinovanije. Kažu kako, Kinezi, pa to je tradicija. Ostavi komunističke diktature. Čekajte, ajmo Nemci. Jeste li vidjeli šta se dogodilo kada je bila sti korone? Ne sprovode nikakav zakon. Sti korone, prošle godine. Nemci na livadi uživaju, prolaze patrola policijska koja kaže poštovani naši sugrađani, lepo vas molimo, samo pravite distancu i oni kažu vidite kako ljudima lepa reč voze na vrata otvara, njih ne znam koliko hiljada na onoj livadi, svi su za distancom i uživaju bez maske i vidite kako se ponašaju prema njima, a mi za to vreme pravimo u bunkerima razne žurke, u podrumima, napuštenim kućama. U tom trenutku to je bio propis da su mogli da sede bez maske ako su udalje. Da je bio propis da nisu mogli da sede bez maske, svako ko nema masku, bio bi priveden. Nije suština poštovanja zakona da budu strogi zakoni, nego da bude izvesnost kazne. Dakle, ako imaš ograničenje na nekim putevima, ja sam živio 4 godine u Americi, pa znam šta je izvesnost kazne. Ti možeš jedan put, dva put da prekoračiš, treći put će sigurno uhvatiti. A ako te neće uhvatiti 20 puta, ko će onda da poštuje to? Evo, Zorane, vi ćete mi sada odgovoriti. Danas kada se govori o tome da će Srbija imati COVID propusnice, podigla se
halabuka, kažu ne možete vi protiv zakona, mi ćemo na proteste, izaći ćemo vam svi, samo vi nas tako ugnjetavajte, to je diktatura, kako će neko da nas natera da nosimo maske, ko će meni da traži dozvolu da ja uđem na svadbu, a onda kažu, ali ljudi, to se sve dešava, sprovodi u Italiji, Izraelu, Francuskoj, Sloveniji, Kipru, Austriji, Grčkoj, Portugaliji, Nemačkoj. Ali u tim državama to što to se sprovodi. Ali kod nas kažu da je to diktatura, a da tamo se kaže da to nije tako. Britanci su odustali juče od toga od kojih propisa zato što je neizvodivo. Čekajte, kad god su neki protesti tamo kažu da je to borba za ljudska prava, kod nas da je to nasilje. Narodna borba za ljudska prava. A što u Srbiji kad se to desi kažu da je to? Pola država tuži drugu, tuži State Department. Kaže, evo, donete zakon, znači State Department donosi zakon, svi službenici koji rade za državu moraju da se vakcinišu, a kongresmeni senatori ne moraju. Što ne moraju? Ne moraju. Ko je to rekao? Znači, izvršna vlast mora, a zakonodavna vlast ne mora. Vidi ovako, šta ne moguće? Pa ne moguće. U ovoj i na svim drugim televizijama većina vremena svih gostiju, kao što smo mi i drugi, potroši se na pričanje o drugima. O Hrvatskoj, o Crnoj Gori, o Bosni. Pa zato što kažu kako tamo može, ovdje ne može. Sada pričamo šta rade kongresmeni u Americi, a ne pričamo o Srbiji, ovdje živimo, ovdje nam žive deca. Ona je počela prva, ona je počela. Ne znam ja počela, zato što se tamo sprovode COVID propusnice i to je najnormalnije. Srbija stoji pred uvođenjem COVID propusnica, što postoji u mnogim zemljama. E, pa te zemlje sam pomenula, tako je. Kako će da se sprovodi? Kako će da se sprovodi? Pa ne znam, oni koji to, taj propis donesu, valjda će da se... Pa valjda treba da zna i kako će ga primeniti. Tako je, taj će... Nisam ja ta, nisam ga ja donel. Znači, ti koji pa divna zemlja Australije, 38.000 ljudi je samo u augustu tražilo da se iseli. Trajno da se iseli iz Australije. Ma beže iz Australije sve. Zorane, ja govorim činjenice ti... Pa čekaj, smo mi lideri, jel slušamo predsjednika, zašto ne bi došli u Srbiju? Ja govorim činjenice, zašto 38.000 ljudi traži trajno seljenje iz Australije, samo najviše... A gdje hoće oni? Nećemo Australiju, hajde da se vratimo u Srbiju. Hajde vratimo, a šta se dešava u Srbiji? I Srbija se iseljava... I oni idu u Australiji. Pa dobro, nije baš tom dinamikom u jednom mjestu 38.000, nije baš ta dinamika. Ajde, molim te. Dobro, sačekajte sekund. Kako će se primjenjivati ovi krizni štab koji donese te mere, valjda će da osmisli u dogovoru sa nadležnim vlastima, inspekcijama, policijom, vojskom, kako će se primjenjivati? Pa Dobranska brigada će da desanče. Šalim se, vola. Šalim se, ali kako? Ja ne bih volao da to padne sad na konobare u kafićima. E, on postavilo se pitanje šta će raditi zaposleni u svim ovim mestima? Da, dobro, nemojte toliko da puštate antivakcinaše, jer činite delo protiv naroda i države. Ko priča o antivakcinaše? Ti brani narod i čekajte. Ovo je zaista kad ti braniš ovaj narod i ovu državu. Čekajte, zašto smatrate da se zalažemo za antivaksere? Mi želimo da čujemo sve strane i posebno one koje su delotvorne i koje imaju smisla. Dakle, mi ako hoćemo da se zaštitimo, mi moramo da ne utičemo na inat građana da kažu, sad neću u inat da se vakciniše. Mnogi ljudi se nisu vakcinisali, ne zato što su antivakseri, nego zato što nemaju poverenje u onima koje im kažu ako se ne vakciniše, neće se svadu. Nije dobar argument. To je legitimno. Legitimno je, što bi rekao Schwarzenegger. Ljudi, ako nećete da se vakcinišete. Da, da, to je rekao. Lepa izjava kao što je i Clint Eastwood. I will cancel you. Dobro, slušam. Imate pravo da budete budale. Samo vas molim da to ne budete. Ali svako ima pravo da bude budala. Što je? Je li to ljudsko pravo? Jeste. Je li tako? Ne. Znaš šta znači demokratija? Demokratija znači da i budale imaju predstavnike u parlamentu. Ne, a to je demokratija. To je dobro kad kaže to Schwarzenegger da je neko budala, znaš, tako da to nije uvedeno. Dakle, ja sam protiv bilo kakve, kako da kažem, osim kampanje objašnjavanja, šta drugo može da se radi. Neophodna je kampanja objašnjavanja, ali ne kampanja ucene, je li tako? Ne, ja sam protiv nekakvih drastičnih mera, zato što polazim od pretpostavke da oni koji neće da se vakcinišu, oni i treba da se zaraze. Zašto tako mislite, Zorane? Molim vas, objasnite pre nego da vas neko tuži. Pošto smo mi vakcinisani, dobili neku zaštitu, pa kao tvoj kolega Marić, izaći će iz kuće,
iako je vakcinisan, neće zaglaviti u bolnici. Ovi što nisu, zaslužio pritvor, jest. Ovi što nisu, da, zaslužio odmor. Ovi što nisu vakcinisani, što pre treba da se zaraze. Da li će zdravstveni sistem uspeti da izdrži taj ne možemo udar? Poziva, a ne možemo tako ni misliti, ni govoriti, jer to je pogrešan stav. Niko ne treba da se zarazi, niko ne treba da bude bolest. Ja kažem, to je ideja kampanje. Jel imaju ljudi pravo? Ljudsko je pravo da se ne vakciniše. Gledajte, Šveđani su rešili svoj problem tako, tako, tako. Onda, što blaže, ali nije vaše da želite se što pre zarazi. Ne, ne, ja kažem, što blaže mere da bi se oni koji se nisu vakcinisali što pre zarazili. Zašto? Pa da budemo kolektivno imuni. Da ne, kako zašto? Pa čekaj, je cilj vakcinacije? Ne možemo nikom želiti da se zarazi, gospode Bože. Ali to se neminovno, ne želim ja. Ja ne želim. Volio bi da se niko ko nije vakcinisan zarazi. To se desilo našem doktoru. Ali to će se desiti neminovno. Znaš kada je rekao da bi želio da se svi zaraze, pa se on bio... Pa je bio malo kažnjen. Ali Šveđani su to rešili zaista sjajno. Znači nisu imali vakcine, išli su u škole, vakcinisali su se 70-80% i oni sad apsolutno više nema nikakav problem. To su radili Norvežani, nisu imali vakcine. Ima još jedna priča. Ali sad čekajte, oni su dali posle komentari za Švedsku kada je bila, sećate se, oni su rekli nije ovo bilo dobra. Lagali su, lagali su. Umrli ljudi. Ko je lagao? Lagali su. Lagala je, statistika je lagala. Pa kako da znamo ko sad laže? Znaš šta si zaboravio kad pominješ Švedsku? Ono što je Tegnela koji jedini se izborio. Koji se jedini izborio sa korona. Opet o drugima. Pa moramo gledamo dobre primere, ali mi sad ne znamo ko je lagao. Neki da je lagao, ali zove me, ja sam novinar, ja čitam, ti pričaš, ja čitam, ti pišem. Vidi ovako, zaboravio si... Tebi je neko rekao, ja to čitam, imam podatke. Zaboravio si kod Švedske jedan efekat tih liberalnih mera, odnosno izostanka mera. Znaš koji je? Relaksacija penzionog fonda. A znaš šta to znači relaksacija penzionog fonda? Pa pomor među penzionerima je tamo bio. To je starijim ljudima. Pošto su pomrli stariji ljudi... Pomrli veliki broj... Pa penzioni fond verovatno se raduje. Dobro, sad čekajte, moramo onda... Ajde, zaključite, mi moramo na EPP. I zagovaraju isto to. Ko je lagao? Mora penzioni fond Srbije da se dotira iz budžeta. Pa ako pomru stari ljudi, onda neće morati tako... Ali Srbija ima 4 vakcine. Ko hoće da iko ovde pomre? Upravo suprotno država radi. Oni koji kažu da su vakcine štetne. A ti oni hoće da pomru penzioneri. Pa nego šta drugo? New Jersey i New York su imali najveći i su imali zaista najveći udar na penzionere. Oni su imali, i čak i to je bilo krivično delo, oni su te jadne, te ljude koji su bili u bolnicama, stariji ljudi prebacili u domove za stare i tamo su imali zaista taj pomor starih ljudi. I to je bilo strašno. Zaista, to je New Jersey i Amerika i čak imate krivičnu prijavu protiv ovoga De Blasija što je to uradio. E sad, sada ko za inat sa ovim novim sojem... Ne vidim da do bolnice stižu stariji nego... Ne, zašto? Zato što su naši najstariji, najodgovorni, vakcinisani su preko 70%. I oni su najviše vodili računa o svom zdravlju. Ja ne želim... Na škotski nacionalni... Na škotsku nacionalnu stranicu, škotske nacionalne medicinske organizacije koje će reći ko se zarazio i ko je umro. A što ne uputiš naš krizni štab na te podatke? Oni bi morali živjeti. Oni žive u neznanju, nisu pročitali ovo što je stvarno žao što žive u neznanju. Meni je to tragično što oni žive u neznanju. Tragično. To što mlađi dolaze. Meni je žao, neka me tuže sudu. Tragično mi što ne znaju. To što je 80% onih koji dođu do bolnice sada nevakcinisano, to je ono što ti kažem. Radno aktivno od 25. Šta je? Jedan dokaz, jedna bolnica ti da dokaz i ja ću reći ja sam budao. Nek ti ona Adžić iz Rodanca ti donese dokaz. Ti čitaš samo strane novine ili čitaš i dolaze. Ono kod nas u Batajnice, neka gledajte statistiku. Postoji biostatistika, postoji medicinska statistika kod nas. Zato se nikada ne čita. Puta unazad 10 dana razni doktori su rekli da je 80% onih koji dođu do bolnice nevakcinisani. A u Škotskoj je obrnuto. Znači, u samo vakcinisani. Ali ja živim u Srbiji, čoveče. Ne samo. Ne samo. A ti hoćeš da kažeš da ovi doktori lažu? Pa ja nemam pojma više što hoće da kaže. Ja
laži. Ja hoću da naši doktori lažu, a škotski doktori govore istinu. Naš batut ne radi, znaš, pošto nijedna od tih više ne radi, ni CDC više ne radi, po toj statistici nešto je zakazalo, pa verovatno ni kod nas batut ne radi. I onda oni nemaju informacije. Kakav batut, direktorka bolnice valjda zna koji je u bolnici. I da li zato da molim da dođe i da kaže koliko... Pa govore! Zovemo da dođe i ako žena kaže, ja više ne znam imenom i prezimenom. Dobro, ne može da kaže imenom i prezimenom, to su pacijenti. Ali kaže konkretno, pokaže, kaže ne znam više. Uvek je ta fora, znači ne možemo sad da kažemo da to je zaštita podataka. A čekajte, a jesu išle ekipe u crvenu zonu i snimali? Ja ti kažem, evo, u Škotskoj je drugačije, obrnut. Pa šta me briga šta je u Škotskoj? Ja nisam razumela šta mi govorite. Pa obrnut, znači ako kad je kod ma... Jel ti veruješ, znači... Ono što ti veruješ svojim očima ili podacima ili veruješ dobro. Verujem više ja verujem, naše bolnice. Ja jedino verujem EPP-u, reći ja na mene. Nego tvom podatku iz Škotske. Veruj EPP-u, idemo na EPP. Hvala. Ništa mi nije jasno. Ako je vama, svaka vam čast. EPP.